Bože, gdje si? Samo! Gdje si samo? O, Suljo, kako ste? Malo sam se uplašila, nisam smjela da izađem. Ja sam Dijana. Ja sam Suljo. Drago mi je, Suljo, mnogo kažem, jest vam lijepo ovdje, mašala. Baš vam je lijepo ovdje. Pa jes, ali sad živim, Boga mi. U Boga mi, Suljo, on je... Može me za obrok pojesti. Jes tamo, jes tamo. Neće, bol, neće. Pito mi je umiljat, neće ništa, je li tako? Pa neće, kad držim ja čak. Ja. A neka ga, dobro dođe. Ma neće, fina je. A zašto dobro dođe, da nije, ne do Bog, ima li ovdje kakvih? Pa znaš kako smo mi, kakva je država. Da? Svašta ima u njoj. Jes, do duše. Nikad onaj, ovih mjera sigurnosti nije na odmet, je li tako? Boj, ja, boj. Dobro dođe. Sad si obrazio. Ajde, Ramize, pozdravi se. Ja sam Ramiz. Ja sam Ramiz. Hajde. Hajde, može. Otkad vam je Ramiz ovako drug, prijatelj, Suljo? Otkad se poznajete? Pa ima jedno 10 godina, dobro smo prijatelji. A ja sam ovdje 20 godina, ali nisam bio baš odmah, znaš. Niste odmah bili dobro? Nisam bio odmah. Jesam se poznavali, nismo bili neprijatelji, ali nismo bili prijatelji, a sad smo pravi prijatelji. A kako je došlo do toga da budete prijatelji? Neka situacija pa možda? Pa ne moraš ti čovjek otkriti odmah, znaš. Do duše. Moraš razgovarati, pa biti, pa čuti, pa ovo, ono, pa tek mora da ga prihvatiš kao prijatelj. Tako. Ali imaš odjedno, evo prijatelja, kako nije to to? Mora se dobro procijeniti jer danas ima svašta. Pa mora, ja radim. Vi ste očito mudar čovjek, prvo držite na distanci, jeli? Pa promatrate, pa onako ispitujete. Pa komšije su ga malo mrzile, znaš. Ja sam gore bio, pa ovo, ono, gore, dole i... A ja sam ovdje iz Viglica, ja nisam ovdje domaćin. Ja sam došao iz Šipova ovdje. Šipova? Šipova, jajci. Da. Znači, već ste 20 godina ovdje. 25 godina. 25 godina. Nisam ovdje, ja sam gore bio kod nja. Gdje šta? Neće. Gdje šta? Ne plaši se, kolega. Zna on njega, neće njemu. Da, neće, ali evo ni kolega se ne plaši uopće. A ja ću se držati vas. Hajde. S kim danas ovdje živite, Suljo? Ja i žena imam. Reče mi, Ramiz, ugazili ste skoro u 9. deceniju života. Boga mi godina ima pofan. Je li Hanuma mlađa od vas? 69 godina je brak. Pa 69 godina evo braka. Evo rekord do sad, kolega, nikoga nije poznajemo koji je duže u braku. 69 godina. Da, 69 znači godina braka. Dogodne biće 70, pa ću slaviti 70 godišnjicu. Hajde, možda bi mogli i doći. Pa iskupću ja unčad, preunčad. Imam dvije čere, imam sina, imam. Hajde, bujno, hajde. Možemo li odavde ili pa mora odavde kod je lakše. Hajde, može. Ma jok, neka kombija, ona se dovezao. To jest vi. Hajde, Ramze. Hajde. Može. E, pa nema nikoga. Očekivala sam Hanumu da ću zateći ovdje. Šta kažeš? Očekivala sam Hanumu da ću zateći ovdje. Pa evo je, tamo u drugoj sam se. Aha. Hajde Ramza. Hajde Ramza. Hajde Ramza. Ja mogu upadat, on nikad ne ulazi u kuću. Ramza znači se zove Nana, ili ne? Kako se zove Nana? Refka. Nano, hajde Bujrum, evo ostavit ću ovo da vas lijepo pozdravim kako priliči. Ja sam Nano Dijana. Drago mi, Neću, Nano. Neću je, dobro. Neću... Kako se zovete, Nano? Nefija. Drago mi je, Nano, ja sam Dijana. Dijana? Jeste. Dobro, nek se živo i drago. I vi nama, hoćete li sjesti, Nano? Nećete. Ajde, ovo. Ja volim nam visoko. Dobro. Ja na nisko ne volim. Život nije lagan baš, znaš. Nije lahak. Život je pun problema. Pomislim da je lako, varas. Nije baš sve. Ne ima ga na zemlje da nije. A još narasto to je pohlepan. Ko će previše, onda me još teže. Da. Ko je zadovoljan, njemu je fino. Njemu je i malo dovoljno i on je srećan. Pa i ono malo što ima, njemu je dovoljno. Tako je. A danas je malo ko zadovoljan. Danas samo daj ovo, daj ono, daj ovo, a nikad neću poraditi nikom. Fali im uvijek. I ako misliš da je on rad, nije rad. Nikada. Ko ima više para, sve veći problemi.
Evo, kada sada spominjete probleme i to, pretpostavljam razni problemi kroz život su bili, veliki, ili tako? Pa kako da nisu, joj lepe, ja što sam predavalo i ona, ja mislim, pa evo, tri puta kuću mijenjam, svoje mjesto, ovaj, jedno smo, rođeni smo u Ušpovu, pa smo živjeli u Ušpovu, pa onda ošli u Njemačku, pa iz Njemačke ovde, pa ovde, pet, tri puta, tumbali u životu, ali nije to baš sve jedno, znaš. Onda smo mi živjeli, kad smo se uzeli, mi smo živjeli, nije bilo struje, nije bilo radiona, nije bilo vode u kući, nije bilo ništa. Ja nju kad sam dovo, imao sam dvi mačehe, i oca i dida, šestoro je bilo, a nije bilo vode u kući, nije bilo struje, nije bilo ništa. I ona je to sve devarala i ganjala, i kad smo kasnije djecu imali, nije bilo struje. E sad zamisli život. Ako nemaš struje, nemaš telefona, nemaš auta. A sad sve imamo, pa... Nismo zadovoljni, jel da? I kakav je to, kakav je to život? Kad smo do 30 godina struju dobili? Onda je bio život opet mlađi nešto danas. Pa jes mlađi, bili smo mlađi zato što je mlađi. Nema svjetla, ide se, neko se oženi, ide gledati, to je veselje, to je pjesma, to je... A sad? Niko ništa. Kako je do sada bilo veselo. Kod god makne, to momci cura pjevaju, briska stoji i sve, a sad nema nikdje. Onda živilo se fino, mi sad ovdje živimo same, ništa baš kod da smo za otvor. Nema nikoga ne ovdje u blizini. Nikoga. Pa nema kuće, pa dođu, imamo mi prijatelje, dođu mi prijatelje. Koliko ima kakova bolestina nanesla. Dojdu, tako na, nema nikoga. Dojdu, pa dojde neko, kako nije? Pa dojde neko. Petar Ramiza, dojde na vrati, da samo dojde Ramiza. Pa jeste dojde od nama na vrata, ajde na kahvu, koje nemam, kad nemam, ode, ode. I ode bez kahve, ne zastane, nimamo. Ja. Svi danas trčimo, onako samo trčimo, jel tako? Jeste, tam trka, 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 frka, pa je to opet sve. A sve to ovaj... Prolazno. Nije to nikom ništa sigurno. Tako je. Ima na poslovica kaže što god mora vatra izgorit, što mora voda poplav, što mora vjetar odniti, nije to tvoje. Ne pitaš se ti za to. Upravo ste, tako je, Suljo, tako je. Jel' tako? Jeste, tako. Znači što god mora vatra spržiti, nisi ti vlasni. Što mora voda odniti, opet nisi ti vlasni. Što mora vjetar izvrniti, zemljotres, opet nisi ti vlasni. I nikad nisi siguran na to što po tome. I sam sobom nisi vlasnik. Tako je. Mi sobom nismo komandanti. Ne možemo ni mi komandati sami sebi. Kako ćemo komandati? Ima drugi nekako. Ima koji bi komandi. Ali opet smo zavidni, pakosni, ne možemo gledati jedan drugoga. I mrzimo se. I malo ima prijatelja, malo ima ovaj dobri ljudi. Malo. Ali eto. I mi smo ti živjeli u Ušpovu. I život je bio dobar nam, znaš. Do... Ovoga Belaja, dok nije nastao Belaja taj. Ja sam već bio stao na nebe dobro, pred sami rad sam bio dobro stao. Imao sam gospodarsku radnju, imao sam zemlje, imao sam kuću, imao sam 100 duluma zemlje, imao mašine, imao prijatelja, imao ljuda, imao poznanstva, imao sam veliko. Ali dobro, inače živio, vjerovao sam. Onda sam ja bio protiv izlaska. Ovi su jedni počeli bježati izlaziti, ja sam vikao, nemojte kućete, ovo ono. Ne izlazite, što morate ići. Teško je svoje ostaviti potići sve to. Imam ja sina, on mi je izašao, otišao. I čeri se ošla, jedna čera bila udata i druga izašla. A ja ostao i sin jedan i onaj otac. I pogrešio sam grdno. I prvi komšija, nastradao sam od prvog komšija. Prvi komšija, kolega, Moj sina, kolega, prijatelj, streljan bio, sina mi je ubio, ja sam bio sa njim skupa, ja sam preživio. I sad treba to sve ovaj preživiti, preturiti, dočekati. Ja sam se spasio, izvukao nekako. Sve smo imali, odjedno će ošlo sve helać. Sad imaš sve, a sad nemaš ništa. Obisti to što nemam ništa, a ja volio da je ovaj meni živ, neka bi dao cijeli svijet. I sad kad bi rekao, evo cijeli svijet tvoje, ili bi volio njega, ja bi rekao da je njega, ne cijeli svijet, šta ću mi cijeli svijet. I
trebalo je to predoverati, trebalo je to, nije to lako bilo. Ali šta bi, ja sam ga poznao, komšija mi to prvi, onda sam ga tužio. Tužio sam ga i bio sam u Banja Luci na suđenju. Tužić je samo malo otvorio i sam pojedao on kaže, ja dajem riječ sulje. Mislim, ja, evo neko on kaže, ja sam ustao za govornicu, ja sam možda sat vremena, sve s početka, sve što sam njemu rekao, što je zapisano, to, ja sam to sve ispričao. Sud samo se podbočio, ništa niko, muha se čuje, samo se naslonilo, oni, ništa niko, nije me popravio, ni tužio niko, ništa, kad se je završilo, ja završio. Sad je pauza, izajedem uhodnik, men tužio, skruži ruku, svaka čast, kaže, ne mora ga niko, kaže, sada treba mi 100 advokata, nikoga ne mora odblanti. Osudilo ga je na 13 godina zatvora, pa se je žalio se smanjilo mi 3 godine. Onda u međuvremenu, sad još je bila 5 sa njim, nije tio reći nikada ko su. Ali evo da kažem, kad je bila suđenja završnica, da, opet me reš sud. Pa rekao, nemam šta reći, sve sam rekao. A reći ovo, rekao, njemu kažemo da on sjedi onda. Rekao, reci ti meni, što si mi ovo radio? Zbog čega, šta sam ti bio kriv? Ja, dubljaš mi sina, dubljaš mene. Ja sam, radi tebe nikad sam vratit neću gore. Što si mi toliko zlo nanio? Šta sam ti ja bio kriv? Šta sam da to uradim? Zbog čega si? Kako si? Što si to radio? Tada je njega samo sud digao da kaže nešto. On je ustao i rekao, nemam šta reći, ništa nije rekao. Niti je rekao, žao mi je, ni kajem se, ni ovo, ni ono. I vratim se kod ovde, nisam ti je vratit se gore. Bidem gore u jednoj vikendici kod Ramze, onda blizu, 2 godine smo bili gore. I onda sajdem dole u Golpolj jednu kuću i čudnem da ovde ima, da čovjek prodaje ovo ovde. Ja dođem i begenišem ovde ovo, znaš. Sad mogao sam ja i na drugu stranu, imam i kuću u Travniku, u gradu, mogao sam u Zenicu, mogao sam tamo, ovde sam begenisao, ovde mi plaho fino. Ja kad sam došao ovde u begenisao, sad nema čovjeka, daj ga da zove. Ja sam njega dobio iz... Došao je on iz Bijeljine, našao ga, došao, mi se najdemo u Zenci, ovaj vlasnik što je kuće ovde. Ja njemu nazovem ga, kažem, rekao, najdemo se, nije, rekao, ja mušterija, sam drago njemu, mislim, ja sam, imam para, ja sam mušterija, znam. Sjedimo mi, rekao, ja šta išćem, kaj 40.000, pili mi kafu, on uzav piće, ja ga častio. Rekao, znaš ti ljudine koliko ja para imam, koliko, kaže, samo 10 maraka. Pa ti kaže, mene zapruko nije to pošteno, ja sam mušterija kući, bilo je pošteno, ne bilo, ja sam mušterija kući, a ti kajem, nema više, samo 10 maraka. Ja došao džaba, šta ja znam, jesli džaba, nisli džaba, ja ti kažem koliko imam. Vidim, ja naljutio sam, ne znam on mene, normalno da se ljuti, ja njegom, što se ljuti, ništa njemu nisam krivim. Ja njemu dadim broj telefone doktora jednog. Evo tebi ovoga čovjeka broj telefona i kad dođeš zovni ga, recimo da sam ja mušterija kuće bio. Što to ovo ono, pa eto ti rekao, uzmi to i hajde, ja svakako nemam para, djaba ti je sve to. Ja sam mušterija, ti išeš, ja nemam i evo ti taj cedilja. Otišao je on, zove on mene, prošlo je 10 dana, zove, ne znaš kaj, ja sam ti našao onoga Jarana. Ej, ne znaš kaj šta mi je rekao, pa znam rekao od prilike šta ti je rekao. Rekao je, kaže ovako, hajmo kaj prevesti da se pogodimo, on će sve za te platiti. Koliko god se mi pogodimo, on je rekao da će sve za te platiti. Hvala mu, rekao, ja to neću, to je rekao previše. I odmah je to bilo gotovo. Odmah je on meni kašnije vjerovo i ganjo. Ja, to mi je doktor jedan bio, što je Srbim bio ušao, bili prijatelj veliki kućni, jedan dobri bili. I odmah je meni to vjerovo sve. I kašnje sam ja onda kupio, mogu i eto, fino mi ovdje, sad za sada je fino. Evo, 20 godina smo ovdje. Veš ti druga Natala. 22 godine ovdje. 21 godina. 22 Natala. 22, ja, 22. U oktobru nam bila 21 godina. Ja, ja.
već druga godina da smo ovdje. 2007. Imam još sina, imamo unučad, imam još i djece dojdu. I prijatelji navrate, navrati onoga ko hoće. I ovdje mi je stvarno mirno, fino ovaj, ono. I sad imamo serije, mogu prodati, ali kažem, za mene ovdje najfinije. Ja ne znam kuću bolje naći. Mirno mi, tišina mi, nema galame, nema gužbe. Neće nam biti fino ko ovdje. Ja niđe nemam da sam u san, grijanje na parno, pelet tamo, sin nam uzo, eno, na daljinski samo palimo. Vode vruće, mlake, imamo svega, jesti, imamo piti, imamo dobre komšije. Nađe vas ovaj komšija redovno, je li tako? Dođe, posjeti. Tako, usara, tako, on redovno, tako se rađiva, ne bi ga dao ni pošto. Nije, kažu dobar komšija, zlata vrijedi. Vrijedi, bogam, zlata, bogam, zlata. Ne nije daj, dobar, brate, šta ga god zovne, on to da zove. Ne daj Bože. A imam ja i ne trebam, a šta god treba, evo ga. Sin je u Sarajevu, on skoro umar, imanjak jedan umro, kod mene ušpo, on vidio tamo na kompjuteru, kaže, bolan, čuo sam šta je to, kako. Ovo je dobar, dobar, stvarno dobar, eto. Šta radite, Suljo? Evo, vaša supruga je prokomentarisala, nikad nisi u kući, kaže. Da, evo, kaže, da i ti uđeš u kuću. Jel vi tu nešto radite po vani? Ma ne radim, slabo bolam. Ja, dobro, ja nije da ležim. Ja, pazim se. Radio, radio, ja, dobro. Ja sam nema. Uvijek radio. Treba je, tad ne. Ali nikad nisam drugog slušao. Meni niko nije komada u životu. Uh-huh. Ja nikad šefa ni. Ja sam ošao bio u Njemačku u 70. godine, imao vizu da radim. Dozvoli, ošao rad. Radio sam ja 6 mjeseci i vratio se. Ja sam vidio da taj gor sistem nije u redu. Da je tu trka, da je vrka, da je ganja, da je progoni, da lete, da rade, ja sam napušćao i vratio se. Oni moji koji su svi ostali, sve to pomoru. Niko nema živ, ni jedan nema živ da sad kaže da koji je ostao u Njemačkoj, koji je bio u Njemačkoj. Sve to ošlo tamo, vamo, gore, dolje, nema ništa. A ja sad došao, vratio sam, da radio sam, imao sam uspravu iz zemlje, 4 djece imali, moralo se raditi, ali ne previše. Ja i sada ja odem kad je u bašću malo, imam koze 2, 3, aha. Imam kokoš, imam ovo cuke, to malo hodam da beram, nije teretno, nije teško, ali da uvijek ovaj, nešto se mora vrti. Pomalo znači posla dozirat, ne pa uvijek, previše. Uvijek moraš, ne opušat se, ako se opustiš, završio se. Eto ti. Oni dobro dođu i kao razonoda, ili tako? Da se izađe vani, pa ja, životinje pa to, koje pa imate. Pa to je najvažnije to. Čovjek ako leži, ništa ne radi, on gotov je. I svi oni ljudi koji sad kaže, on ima, on pije, leži i ganja, on je gotov. On je završio. Mora se kretati. Evo nama 90 godina. Evo mi, ona pokreta, ja pokretan. I on zna, ode. Evo i mozak ostaje, mozak još radi, nije ni on odšao još. Sve dobro. Pa eto, ni on nije ošao koje su godine. Ne, ozbiljno koje su. U mojim godinama ljudi nemaju ovaj, orientacije, nemaju pančanje, nemaju ništa. Ali eto, mi još dobro. Hoćete li nam reći samo malo, Suljo, o tome kako ste se upoznali, gdje ste se vas dvoje upoznali? S obzirom da ste rekli, evo, skoro 70 godina ste u braku, 69. 69 godina u braku smo. Evo, skoro 8. januara ste namorali. Kako je ona bila gore na selu, ja bio na selu, nije bila prije poznavanja ko sada. Je bilo naškavanje, malo odeš naškavanje, to je davno bilo. Drugi su to bili običaj, drugo je to bilo sve. Petra, ja sam ti rekao šta je ona ovaj podnijela. Ko na selu? Nema, kako smo mi to prije slabo živjeli, kako je to sa prije slabo živjelo, ovaj, to je stvarno nezamislivo. 4 djece, ona, ovaj, eto, šaš dalje, ona nije imala vodu u kući, nije imala struje, nije imala... Ja nikad nisam vidio još gaća uprišate dječije, 4 djece imao. Nikad ja nisam prišao da sam ja uzao gaća, da sam vidio ja gaća uprišate. Ona je to prala, čistila, sređivala, ganjala... Pa nije bilo u kući, bilo pri kuću. Ali eto... Znači, nije ona to dozvolila, ona toliko je bila to čista, toliko je bila... Bio nam je sreća, pa smo imali priskuću on god. Ima neko sada u kuću, ali on... Boci za ajde. On, nije to u redu, tako. I onda u mene je bila i mačaha, jedna druga, ona je bila zajedno, skupa. Ona 30 godina je bila s mačom, nikad nije bila da nije govorila minute jedne sa njom. Dobro se slagao. Ja sam daleko volio nju, bolje nego
nego oca, mačaku, nije imala djece. Ali eto, razboli se i pomrlo i sve to, ošla Helać, mi ovdje sada. Eto, imamo sada eto, djecu, imamo unučadi, imamo sina, unuka. Elektrotehniku završio, ženio isto tako ženu, ima stan u Sarajevu, ima dvoje djece, radi u Hrvatskoj, dobro živio, snašao se. Sin dojde svake subote, zove svaku večer šta fali, ne fali, drži nas ko ne mre dalje. Poštiva, imamo, ne patimo se, imamo i primanja. Ne treba biti čovjek, ne znam da kaže, a ne imamo, glavno, i ne treba nam više, šta ćemo šta više? Naravno. A kada si skroman zadovoljan si sa malo? Pa to je to, najviše da si zadovoljan. Mora ohat, ne mora finije. Sin mi danese kruha. Neko, a ja kruhu zamrzivač i zamrzivača otkrajim, jedem rahat, nis ga kuham, nis ga pečem. Ej, super, nema brige, nik se znači. Ma nije, pa vatre ne može. Sin mi kaže, pa bona mama, ti ćeš zaboraviti. Peć kaže, zaboraviti izgore kruh. I tako je, onako ne gori. Hajde vamo nam za ja bo, na večer izvadim ujicu kad hoćemo dočkovat, on mekan, fin, od kravio, ne mora već tako. Uzmi sok se, baj prenesi sok, uzmi. Ne smije, vozi. Ne smije, kaže, vozi, ne smije sok. Ali od jabuke je. Neka drugi put. Oće uzeti, ošta će podaviti. Ajde, Boga, ajde, ni ja ga ne pijem, ni ja ne pijem. Evo, Ramize, možeš nam se pridružiti bar za kraj, da progovorimo koju i da odjavimo. Hajde, Bujrum, hajde, Bujrum, evo ja ću se pomaknuti. Hajde, pa ne znam to, hajde, cidi kod svog jarana, gori. Kod jarana, jeli tako? Pa jel, jes, pa jes. Jaraniko, jaraniko. Kod njega, oko 9 sati, zove najveće staradić. Čuju se znači stalno, ako se ne vide moraju da se čuju. A mora, dobro je. A kad je Bog dao telefon odma. Tako je. Čujemo Boga se često. Malo je ovakvi ljudi ovo. Jel da? Ovo nema, ovo se ne rađa u tu godinu. Ej, Suljo, kako vas hvali? Pa ne to šta ja znam, hvali ovaj. Ja u životu nikad nisam kazne platio. U životu nikad nisam kazne platio. Ni uštovu kad sam, nikad. Nikad me tužio niko nije, ni zašto. Stvarno nisam nikad. Znači, fakim sam bio dobar, ovo ono, šta ću? Njemu se svi nudili na operaciju, o kada ide u Matuzića da ga vozi, neću, hoću sa Ramizom s kombijom. Jes, Boga, sin, htio voziti, pa ono, pa sin, pa ovo ono, imam. Čer, ovo, niko, samo Ramiz, ako idem s Ramizom, gotovo. Pa, vjerovatno zato što je ovaj kombinar dobri. Ja volim sa njim nego sam. Meni on. Prija, fini, dobar, nema šta. To je to. Bitno je insanstvo, vi ste to prepoznali jedni u drugime i prijateljstvo se razvilo, to se sada čuva i njeguje i to je to. Neka, hvala, lalo, dragom, pa je tako. E daj, Bože što kaže da smo svi isti. Naravno. U mene ostala sjena, ustala moja krav, sad držim krav, ostala sjena. Rekao, Ramiza, bolam, ako nestane, doji, vozi. Vozi i Rami sjena. Dobro, nema šta ovaj, nemamo šta reći. Pa ima, držali smo mi kravu, 2-3 krava smo promijenili državu. 10 godina jam da i više. Ja sam, da sam mogo, ja lakše, ali sad ne moraš nitke tako, pa se vole, nema potrebe, ono, šta bi. Ništa, hvala vama na ovoj priči što ste podijelili sa nama o vašem životu i vama, Ramize, hvala što ste nas doveli. U životu čovjek je imao neki preznaka, neki da se sjeća nešto. Prije rata, da ovo ispričam, prije rata sam ja imao držao i radnju, kafanu, gostiteljski objekat, imao i stoku. I bio dernek u Livnu, imao ja gonca, kravu da vedem, da prodamo na dernak. Još je komšija onda jednu kravu, dvije. I napunimo auto, mi ćemo Hlivno na Vašar. A prije bio Vašar, nije bilo ko sada ovo uvoz mesa, onoga, onda se prije rata to moglo prodavati. Da ovo sam ispričam jednu. I odem ja tamo na Vašar, ja dobro, odmah ja, dok sam istovario, odmah oni kupci oko mene, odmah pazare, znaš. I on kapor daje, a meni dovede u glavu,
baš kod da šapće neko, nemoj uzeti maraka, samo dinara. Ja kažem onom trgovci, rekao, ja neću marke, ja ću dinare. O, ti zafrkavaš se, kaj, bolo, kako, što neš dinare, što neš marke? O, neću, ja rekao, a meni uvijek nemoj uzeti marke. On mi se, ja sa šalim, otišao on tamo i kad se trebao da isplati, dojde da isplati, ja sam ja rekao, ja neću marke, daj mi dinare ili, a on ovako učin, čuj, počuj, kaj narede, ovako budale na vašaru nema. Mene da ovako budale na vašaru nema. Ako neš dati dinara, ja neću prilaziti. A meni uvijek, baš kod šapće, nemoj uzeti maraka. Mi pošli kući, a policija, ne policija, kontrola u gradu, ustavi auto vozača, ona ga, ustavi ga, kaže, penja na trotovar, gore penje sa on, kaže, sve što imate, ponesite, uzela sajte sa nama usup. Sve što imate, uzela sve, ponesite, idete sa nama usup. Pošto ovo ono, ništa ne pričajte. To je bilo prije rata. Na jednu godinu dana, jel, jesli vam se na godinu dana. I... Ne, ja znam, nisam kriv, ništa, ovo, ono, i oni sve uzraša. I on će u policiju sa nama i u sala nas za predavanje. Rasporedite se, kaže, na tri stan. Ja se rasporedim. Izbacite kaj sve što imate, uzraša. Ja one pare, crvendači oni bili, znaš. A u tebe su tvoje uzate pare. Bo, crvendači, naše dinare, ja one srp, one hrpa bolam, prodao sve hrpane para. A onaj vozač imao marke, uzao se 3000 maraka, što je vozio imao 3000 maraka. Oni svi prodali za marke, svi za marke. Vodio se kod mene prvo. Kaže, jesi li švercer? Odakle si išpa, jesi švercer? Rekao, nisam. Pa kako nisi, toliko para imaš? Pa nisam, rekao, švercer. To je moje pare, moja roba, moje šta hoćeš. Prodao krav, tela. Ako pogodiš ka koliko imaš tu i para, vraćamo ti. Pa rekao, pogod ću ja to blizu, samo ne znam, kad sam pošao od kuće, uzeo sam s kamere para. Zagrebio sam, rekao, šakvu, uzeo sam para, ne znam koliko sam, ne znam koliko je bilo u ruci. Znam, rekao, prodao sam to, to i toliko ima para tude. Ode ona me, što je vozač, šta je to marke, kakve marke, gdje ima maraka, kaže. Ne svi se markama raditi ovdje. I otme marke, i ona me svima otme marke, a meni vrati. I pita mene onaj inspektor, mi smo bili na pijaci, kad on tebi kaže ovako budale na vašaru nema, ali on je bio civil, a ti njemu kažeš ili mi daj dinara ili ja neću prodati. Otkud to da nisi uzao, kaže marke, sa smijući se ljudi, naš smiješno im. Kako, kaže, nisi uzao marke, kako ti, kaže, uzeo, kaže, dinara, pita mene inspektor. Otud, kako si imao, kaj šanse, a mi smo bili kane pijaci. Mi smo slušali što ti kažeš, kaže. A da su bila marke, ne bi nikad ni vidio. A ja sad, znam, ja došao kuću, ja ba za mjeno dinara za marke, inflacijama bila. A tu je sa njim bio još od moje tetke unuk, svoj vlastnu krav. Pa za marke prodali sve. Hotela nikad ni... Nikad nisam vratio. Kakvi, ništa, hotela i ne ima. Džaba. Ništa, ništa. I svoj krav izvali i prodali. Zato nije smio sa markama. Eto, meni nešto došlo u glavu, dojde. Eto ti, i svašta. I on meni kaže, pa što nisi nama rekao, pa mi kaže da sam lud. Rekao, da ja vam kažem. Ne bi mi ni vjerovalo. Pa ne bi, neko nisi cijel. On više u mene stiv. Onda u mene, tamo da vladala marka. Tamo je liberacija. Pa uvijek je prije rata bilo. Inflacija ona bila. Marka vladala. Eto. I moji ti sule, dok je došao na večer, odmah čovjek došao 1000 maraka promijenio. O, odmah za mjero što. Odmah na večer promijenio. Sad imao bi ja vam pričati iz početka, još 2 sata kad pričao kako se došao po nas. Sad smo se predavali u vratu, kako smo delali, nemoj nećemo. Ali ćemo drugi put doći po nastavak, može? Može. Kad mognemo za stolom dole. Kad mognemo vani ovako da gledamo. Pa ćemo samo nastaviti ovu dalje po lomcu vam iz početka. Može. A vama hvala što ste pristali, što ste... Aj sada kafu. Nemojte da nana pravi kafu nama. Oće bol kako neće. Pa jok, hoćemo hvala vam, mi moramo ići. Mi smo daleko. Ja sam bolo mjesto, on je meni bio rekao... Ne, lako, to znači zvora kafu. Može, hajde. I ja sam uključila djezvu, jedna.
Gdje ti je sol? Može, hajde, kažite, ali hoću vam ja pomoći, Nano, može. Tamo ti sjedi. Ona će volan to sve, hajde. Su, eto, hvala vam puno, onda evo da ja odjavim, da, pa da mogu pomoći Nani. Ja vjerujem da ste mi uživali u ovoj pričici, evo veliki pozdrav. Kako ono se zove selo? Jehovina, Bože, mili, sve zaboravim. Ali sjećam se Gornje Višnjice. To mi je bar ostalo u pamćenju. Već pada mračak, uskoro ćemo morati krenuti put Srebrenika, ali danas je bio odličan dan. Donijeli smo veoma zanimljive priče i ovako ponovo ću da kažem i da pozovem sve vas koji želite da dođemo, da posjetimo možda vaše mjesto, snimimo neku vama dragu osobu, kontaktirajte nas, mi ćemo se rado odazvati. Pozdrav i ostanite uz program televizije Tata Vranje. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.